Dobrodošli! U ovom videu pravimo picu. Krećemo sa 300 ml mlake vode, 10 g kvasca i 2 kašike šećera. Pizza će biti bez mesa i bez sosa. Tako da, pogledajte, svidjet će vam se. Sada mutimo ovaj kvasci šećer, želimo da se taj šećer dobro rastopi i da se kvasc može aktivirati i početi nešto da ždera, što kaže, da jede. Pokrićemo to sve i ostavit ćemo da stoji da kvasc naraste. U međuvremenu ćemo otvoriti jednu vreću brašna i sipati pola brašna u činiju. Otprilike pola, ne mora to biti tačno. Malo ćemo ga ovako rastresti i dodat ćemo jednu kašiku soli. Fino rasporediti, da ne bude baš sve na jedno mjesto. Sad ćemo dodati onaj kvasac koji je narastao i dodat ćemo drugi deo brašna koji je ostao. Fino ćemo ovu kesu sačuvati. Vidjeli ste u prethodnim videima zašto ih koristim. I dodati još 400 ml mlake vode. To sada sve dobro promešati, razmešati, umešati koliko god možemo sa ovom varjačom. Sad ćemo varjaču da očistimo, pošto više s njom ne možemo da mešamo, i nastavit ćemo to sve da radimo rukama. Ruke su uvijek bile najbolja alatka za ovakve stvari. I ovo ćemo toliko da mešamo dok se sve ne sjedini, dok nemamo nigde malo brašna da je suvo i da se sva ova tečnost pokupi i da se sjedini. Vidite kako je, pravi se kao da je blato. Ja vas pozovem da nas zapratite, podelite naš video i komentarišite, kažite nam jel vi ovako ovo radite. Pa da nastavimo, vidite kako je to sada, kao mulj. To ćemo fino sa tom onom istom kašikom fino da skinemo i sve da stavimo, ostavimo u činiju. Sada ćemo sve to pokriti i ostaviti da stoji sat vremena. Ja koristim 2 peškira, da bude što toplije. Naravno ostavimo to na toplo mjesto. Sad ćemo dodati, kad je to naraslo posle sat vremena, dodat ćemo brašno po testu i po ivicama. I onda prstima guramo ovu mesu između činije i skroz do dna, da odvojimo ovo testo skroz od činije. U ovom našem slučaju danas pravimo jednu picu i jedan hleb. Malo ćemo staviti brašna na papir, pošto u ovom trenutku koristimo papir, ne ulje. Malo ćemo brašna na ruke. Odvalit ću jednu dobru veličinu koja mi treba za picu. Vidite, samo ću ga jedan preklopiti. Malo brašna odozgo. Da zaustavimo svu vlagu u testu. Stavljamo to na naš pleh za pečenje i pokrivamo ponovo sa peškirima. To će opet da odstoji sat vremena. Nakon sat vremena vidite koliko je uduplalo se. Sad opet stavljamo brašno odozgo. Neće naškoditi, stavite malo više. Bitno je da bude sve fino prekriveno. I opet u ruke malo brašna. Uhvatit ćemo čitavo ovo testo i okrenuti ga naopako. Sad ćemo dodati brašno i sa druge strane i vidite, od sredine guram prema ivicama. Sav vazduh isterujem u ivice našeg testa za picu. Znači želite da u sredini bude normalno sve glatko i da nema balončića i da sve te balončiće gurate prema kraju, tako da se dobije ona lepa korica. Dodajte brašna kad god vidite da vam se nešto lepi za ruke i samo idite dalje. Skroz u krug.
Uopšte nije teško, samo treba ići polako i treba paziti da se na nekoj strani baš previše ne raširi testo, da ravnomerno to fino delite da širite. Evo vidite kako to ide polako, malo brašna neće vam naškoditi ako dodate, da stvarno pomaže. Stavili smo brašno prvo od ozgo, pre nego što smo krenuli čitavo ovo testo. Iz razloga da bi to testo moglo da klizi, da se ne bi lepilo za papir. I ako se malo zalepi, nije problem. Ali bolje ako je sa brašnom. Lakše se fino razvlači. To ćete ovako sve da gurate skroz do kraja ivice. Kad ste došli skroz do kraja, ako više ne možete da ga raširite, slobodno uzmite u ruke i malo raširite prstima. Jer želite da dođe skroz do kraja. Samo polako, nigde nemojte žuriti, posebno ako vam je prvi put. Niste profesionalci i ne radite u pizzeriji. Naravno, to ćemo sad ponovo pokriti i ostaviti još sat vremena. U međuvremenu sečemo beli luk, crni luk i krompir. Da, pizza će biti sa crvenim lukom, belim lukom i krompirom. Naravno, očistit ćemo prvo sve, odvojiti ono što nam ne treba, skinuti ljušku sa za malo nereče krompira, luka i mi ćemo iseći ovako na ove komade. Sve to ostavljam sa strane u tanjir za kasnije. Ne morate žuriti, sat vremena imate da ovo odradite. Sad ćemo beli luk. Sve ćemo fino da odvojimo glavice, glavicu ćemo da odvojimo fino. I kad to odradimo, malim udarcem odozgo, skidamo jednu i drugu stranu, pošto jedna strana nije bila dobra, i evo ga, očišćeno. Sve jedan ćemo tako da odradimo. Ja ne preporučujem da ga puno lupamo odozgo, jer ipak želim da ostane u komadu. Vidjet ćete, zato što želim da ga sečem i njega na krišice. Evo ovako. Da li ste ikad jeli ovakvu picu? Samo sa lukom, belim lukom i krompirom. Mogu vam reći da je jako dobro. Volim s ovom satarom da radim više nego išta. Kupio sam je u kineskoj radnji, ja mislim za 2 eura. Tako se brzo naoštri, tako dobro seče da nije normalno. Sad ćemo da sklonimo i beli luk u tanjir. Vidite, ima ga gomilo. Sada idemo krompir i njega sečemo na kriške. Ne predebele, ani ne pretanke. Malo se on zna zalepiti, ali to je okej. Želimo da komadi budu otprilike isti, radi pečenja. Sada ga sečemo kao pomfrit, ili u Americi French fries, na fine male kriškice. Na štapiće, već kako god hoćete da nazovete. I to naravno sve opet stavljamo sa strane. Sada nakon sat vremena, pošto je pizza narasla ponovo, vidite kako u sredini nema nigde vazduha, u ivicama je sve izgurano. Sad još malo proveravamo i sad stavljamo ghee. Znate li šta je ghee? Klarifikovani puter. Moja supruga uzme puter, ali pravi puter, ne margarin. Nešto ga kuva na šporetu, ne znam ja, na rerni, na ne znam koje temperaturi. Ako vas interesuje, mogu je pitati, možemo i o tome napraviti video. I ovaj puter može da stoji
koliko god da vam duša želi. Neće se nikad ubuđati, neće se nikad pokvariti. I zdravije je. U stvari, odvaja se voda od masnoće, kako ona to sve radi, stvarno nemam pojma. U svakom slučaju, ovo stavljam kao podlogu, kao sos. I vidite, malo mažem i po ivicama i želim da se fino zarumeni. Zarumeni se ono svakako, ali je nekako volim ukus ovoga. Kad sam to završio, onda ćemo onaj luk što smo isekli na početku fino razbacati po čitavoj pici. Vidite, uzem ga u ruke i malo ga slomim skroz da se fino rasturi u delove i onda se to sve postavi na picu. Nakon toga idemo beli luk. Isto tako, rasporedit ćemo ga po čitavoj pici. Ako neko ne voli beli luk, napravite pola pice. Ali pošto supruga i ja obožavamo beli luk, to nikad nije problem. I na kraju balade šta ide? Ide krompir. Pokušat ću fino da ga ređem, da ga samo ne nabacam kao što se nabaca luk. Želim da se fino ispeče, da ima dobar ukus. I tako, malo po malo. Ponovo ne žurite i fino razbacajte. Vidite, jedan krompir kako napravi, koliko malo treba u stvari krompira za jednu ogromnu picu. I evo, ja ću sad sve to poređam, polako. Opet, ne mora to biti savršeno, ali želite da popunite sve rupe koje god možete, da može fino da se sve ispeče ravnomerno i da bude ukusan. Svaki zalog je da bude dobro ukusan. Šta vi mislite? Kako ovo izgleda? Ste li ikada ovo probali? Volio bi da neko proba i da mi javi. Naravno, sad ćemo malo da dodamo maslinovog ulja odozgo. Maslinovo ulje će pomoći ovom krompiru da se dobro ispeče. Nakon toga obožavamo vegetu, pa ćemo dodati i vegete. Vegeta daje taj neki specifični ukus krompiru. Znate i sami, kogod je odrastao na vegeti. I sada u rernu ubacujemo našu picu. Pazite, gledajte i nakon što je gotova, kad se sve fino zarumeni, izvucite. Iz rerne naravno. I vidite, opet koristim svoju sataru da sečem ovu picu. Ne moram da je vadim iz činije. Sa onim nožem za picu morate staviti na dasku i onda se tako seći. A ovako, ona satara fino priđe i lepo seče skroz do kraja. Odmah ću iseći na delove koje ćemo jesti i kako ćemo jesti, tako da ne moramo da se zezamo. Evo, samo proveravam da sam dobro presekao. Još malo. Moja supruga je gladna, kaže požuri, ne mogu više da čekam. Kad smo gladni, gladni smo. Samo polako, bit će toga. I evo sad ćemo fino da njoj spremimo. Po 2 komada stavljamo u tanjir. Obično pojedemo čitavu, pošto i dalje jedemo jedanput dnevno. I kad jedemo, onda jedemo. I naravno, origano uvek volim da stavim na kraju, jer kad ga pečem sa picom izgori. Ovako baš ima dobar ukus. Evo pogledajte kako je fino pečeno odozdo. Evo još s ove strane. Super je, hrskava i mekana.
Vidite kako je mekano. Hvala vam na pažnji, hvala vam na gledanju, nadam se da ste uživali i da sljedećeg puta vidimo se.